pošto verujem da su česte i one situacije gde jedan član porodične zajednice je pokušao da učini neko zlo drugom članu, da li se ponekad nešto mora i prećutati? Da, mora. Znači, ja zato obično ne govorim ko je kome uradio, jer svi mi, kad su u pitanju naša deca, naša porodica, kad bi znali ko mi je želeo daleko bilo zlo da mi, ne daj Bože, se deci nešto desi, postoje trenuci kad ne razmišljaš, ne čekaš magiju da ga magija ubije, nego odeš i završiš posao. I uglavnom, ja ne govorim ko je, baš zato da ne bi se stvorile još gore svađe, još gori problemi. Ponekad opišem malo osobu ili ako neko već zna ko je, ja vidim da zna, ja ponekad kažem da ili ne, ali izbegavam te situacije baš zbog toga. Ali uglavnom je možda bolje prećutati, znate zašto? Ako već radiš čišćenje i oslobađaš se tih zlih sila i dođeš do rešenja problema i ti si sad dobro, pa bolje da ta osoba ne zna da si to uradio, da ne bi ponovo radila nešto loše tebi, neka živi u nadi da i dalje tebi loše. Možda je bolje prećutati.